da pozdravim rukovodstvo Mini Maxi Lige, posebno pozdravim domaćina koji nas je ovde ugostio. Fudbalski savez regiona Istočne Srbije sa njegovim rukovodstvom ima veoma dobru saradnju sa Mini Maxi Ligom. Cilj nam je apsolutno isti razvoj fudbala, unapređenje sporta i pružanje pravih uslova, ovo što je gradonačelnik rekao, pravih uslova deci da mogu da se razviju kao sportisti, kao dobri ljudi. Nastavit ćemo tu saradnju, sve ono što je potrebno, neophodno da se ostvare što bolji rezultati. Tako da u nama imate uvek dobrog saradnika i stojimo vam na raspolaganju za sve.